Znači, gledajte, braćo, srpski narod bludniči i ubija decu. To životinje neće da ubije decu. Shvataš? Koliko ima tog čedomorstva? A recimo taj greh bluda je od gordosti. A šta onda da kažemo za muželoštvo? Kad potpuno čovjek izgubi razum, pa ne zna ni šta je muško, ni šta je žensko. A ovaj izgubi razum, pa bludniči, pa ubije svoje dete. Znači, roditelji nemaju ljubavi prema deci. Jer tako? Strašno, da. Pa strašno. Jer da imaš ljubavi prema deci, ne bi ubio dete svoje utrobi. I posle kad ti se rodi jedno ili dva, ti ga obogotvoravaš, vodiš ga u vrtić i onda ga slikaš i onda mu daješ da ide na društvene mreže i kad se setiš da imaš dete, ono neće da te sluša i osuđuješ dete. Pa naravno da neće da te sluša. Ali sad ja tu decu, tu omladinu molim da oni slušaju svoje roditelje Hrista radi. A i roditelje molim da slušaju, da vole svoju decu Hrista radi i nemoj da ih ubijaju u utrobi. Ma kakve da su posljedice, manje su od ovoga kad ti ubiješ dete u utrobi, mnogo je teško da se taj greh okaje.